Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Dejan Savić, dirigent. Dobro jutro. I evo, poslužiti se, rekli ste da sam znao da imam doručak, ne bi kući ja. Ja sam doručko, a i neću da vas štetim. Imaćete još gostiju. Hvala vam. Imam sve. Ja mislio da je ovo... Jel izlaziš ti? Ja sam mislio da je ovo samo za reprezentaciju. Vladan, napolje i doručko još uvek. Pa ja uglavnom doručko. Uvek. Moram da vam priznam, doručko im da, tako da... Ja mislio da ovo reprezentacija ovako stoji samo za pokaz. Nije scenografija, možda se jede tako. I kad je neko sit, može da se uvek grici. Da. Evo, Dejane, reagovao si na insinuacije da si ti potpisao ugovor sa zakupcem kluba Narodnog pozorišta, gde je došlo do incidenta. Danas je Uzunović optužen da je ošamario balerinu koja je zakupac kluba. Ti si rekao da to ti nisi uradio. Znači, šta sad da vam kažem? Juče sam se... Ajde prvo ovako. Kultura. Znači, juče sam se vratio sa divnog gostovanja u Temišvaru. Pevala Dragana Radaković na Buka, imali stojala puna sala, aplodirana. Prošle nedelje bio u Rusiji, bio član žirija, imao koncert na izvođenje opere Norma. Pa pre toga bio u Bukureštu, imao sjajnu predstavu Madame Butterfly u jednoj velikoj renomiranoj operi. A o tome niko, to tu i tamo neko izjavi. Kad se desi incident ovako, onda je... Naslovne strane. Naslovne strane, zaista. Znate šta, ja ne mogu sada vam pričam detalje jer ih ne znam, ali ono što znam, to je što sam uopšte doneo odluku, jer su me svi pritisli sa svih strana, i pravnici, i advokati, i traže da se ovome stane na put. Ukratko, da svako ko ima nešto da izjavi protiv ovoga ili onoga, taj će, konkretno protiv mene sada, imati priliku da dokaže svoju tvrdnju na sudu. Meni je jako žao što to moram da kažem. Tužiš svakoga ko nešto kaže? Apsolutno, ne samo sad. Oni su pogledali nazad, vi se sećate one grozne kampanje od pre 6 meseci, tu je bilo skoro 400 priloga, to je toliko tog medijskog đubreta i smeća isplivalo i oni su uzeli, i advokati su uzeli da i to pregledaju, da vide unazad šta tu sve ima od materijala, da se to prosto, da se tome stane na put. Meni je, hajde da kažem, kompliment da sam ja posle 6 godina kao upravnik, ali evo posle 6 meseci, još uvijek glavna tema u Narodnom pozorištu, to je znak da smo tamo i zaista ostavili duboke i ozbiljne korene, ali zaista se ovome mora stati na put. Tu se zaista zloupotrebljava i moja ljubaznost i moje pristojno vaspitanje i sve ostalo. Tako da evo, vidjet ćemo, sud će utvrditi istinu. A za šta vas se optužuje? Zašto kažete da će se biti na sudu? Zato što je u jednom krajnje negativnom kontekstu napisano tamo da je, eto, bivša uprava na čelu sa mnom potpisala ugovor, što ne odgovara istini. Priča se o tome da je to, Bože, da su zakupci ovakvi i onakvi. Ja o tome zaista ne znam ništa. Stvari u tome da ja tamo 6 meseci nisam ušao uopšte. Čekaj, nisi ni bio u tom klubu? Ne, od 6 meseci ja u taj klub ušao nisam. Možda sam jedan put bio. Ne znam zaista kako to izgleda. Uopšte sad gledam pozorište drugim očima, imam svoje druge neka posla i sve ostalo. Tako da... Prosto ne bih dalje u tu temu ulazio, to nisu prijatne stvari, a kažem, neću ni da dajem... Ali u svakom slučaju, klubovi pozorišta su kulturne institucije, mi sećamo, postoje mitovi o Ateljevu 212, o klubu... Pa i u klubu Narodnog pozorišta, tu su vođeni intelektualni razgovori, tu su glumci dočekivali pisce, i ljudi se sećaju takvih... Momena, to nisu obične kafane bile. Da li se to danas pretvorilo u to? Teško je danas nekom ugostitelju ili bilo kome ko očekuje da nekakav profit ostvari tu, teško je danas da on postavljate uslove te... Ko još ulazi u pozorište da ostvaruje profit? Pa, ja pretpostavljam da ugostitelji koji dobijaju lokaciju koja je idealna, znači srce grada, ipak imaju neka određena očekivanja tu. Niko nije... lud da investira i da gubi pare, znate. Međutim, to treba naći meru, treba to. To su klubovi, ajde da kažem, nekog poluotvorenog, poluzatvorenog tipa. To bi tako moglo da prođe. Ja zaista sad ne znam kako to izgleda, no u svakom slučaju... Evo, čuli smo da se prave čak i privatni rođendani dečiji u tom klubu, u pozorištu, u periodu kada su ili predstave ili u toku dana. Dakle, nešto što je potpuno privatizovano, nevezano u instituciju u kojoj se nalazi. Evo, danas je
Uzunović ovde rekao da tu dolaze razni ljudi u godinama da vide balerine u trikojima. Gde svakako ne mogu vidjeti ni u jednom drugom kafiću. Kaže, takve, one dolaze s proba i kaže, dolaze ljudi. Njima i jeste mesto tu. Ko zna odakle da vide balerine. Gledajte, ja sam se balerine nagledao za ovih 30 godina u pozorištu, prema tome, što se toga tiče, zaista ne mogu da govorim u tuđe ime, ali bilo je zaista perioda kada je taj klub, da kažem, služio svoje svrsi. Ograđujem se, ja zaista ovih 6 meseci nisam ulazio tamo i svakako da mora da se nađe neki modus, nešto mora da postoji što će napraviti od toga klub Narodnog pozorišta, a ne običan. Da ipak Narodno pozorište iznajmljuje jedan svoj brend, a ne samo... Naravno. Ne, mora da bude dostojanstven na nivou Narodnog pozorišta. Vi ćete se ovom temom od sad pa nadalje baviti na sudu. Nažalost je tako. Šta se dešava u operi, baletu, orkestru Narodnog pozorišta? Drami. I drami. Slušajte, evo opet moram da vas razočaram i tu na neki način nisam pravi sagovornik. Ja se sad bavim, lepo si počeo sa pitanjem, znači drama malo više po strani, jer opera i balet su sada moja interesna sfera kao glavnog dirigenta. Rešavam probleme u okviru ansambala, solista, ne znam, orkestra, hora, svega toga što tamo postoji. Borimo se za neka nova radna mesta, borimo se za neke bolje uslove rada. To traje već neko vreme. Kako napreduje? I borimo se za odvajanje opere i baleta. To smo pričali prethodni put. Evo, recimo, decenije. Ali moram da vam kažem ovo. Znači, ono što sigurno moram da vam kažem na ovom mestu, to je samo da vas podsjetim u kakvom stanju smo ostavili pozorište kad smo otišli. Znači, 13 miliona dinara u sopstvenim sredstava u svojoj kasi. 150 hiljada gledalaca. Sezona koja je počela maestralno sa onim divnim koncertom Opera na vodi. Premijere, po desetak premijera svake godine, svaka u dan. Sjajna saradnja i sa ministarstvom i sa državom, sa upravnim odborom, nadzornim odborom. Izuzetno malo otkazanih predstava, ordenje, nagrade, putovanja, gostovanja. Mislim da smo prilično visoko podigli lestvicu i da će biti našim naslednicima dosta teško da te stvari prevaziđu. Evo, bliži se kraj sezone, pa ćemo vidjeti kakvi su rezultati, da kažem, tokom trajanja ove sezone i šta je postignuto. Pozorište je živa stvar. Znači, i svako nekako pozorište vodi na svoj način. Ja sam ga vodio kao jednu fabriku za proizvodnju vrhunskih umetničkih dela. Moj zadatak je bio da obezbedim najbolje moguće radne i umetničke uslove. I umetnici su to prepoznali. Oni su radili, mi smo imali po 2 predstave, mi smo imali neki put i po 70 predstava mesečno. Znači, svaki dan po 2 predstave plus gostovanje u inostranstvu po zemlji. I tu su se razapinjali svi i bez tehnika, svi ostali. Međutim, bez roptanja i bez reči smo to provodili u delo. Tako da, evo, uporedit ćemo to pa ćemo znati gde smo. A da, zašto je krenuo napad na tebe? Zašto je krenuo taj hajk? Pa gledaj. Evo sad, posle svega... Nije još vreme da se otvore karte. Ja, možeš ti da kažeš? Ja sigurno mogu, ali ne sada. To ćemo sačekati izbore i sve ostalo, pa ćemo onda otvoreno o tome porazgovarati. To je prava tema za tada. Ono što je važno reći, to je da sam ja ipak tamo 3 pa 6 godina, skoro 10 godina upravnik. Da li sam se tamo nekom popeo na vrh glave, to je posebna priča, ali druga stvar je što teško u Narodnom pozorištu, ja sam do sada jedini muzički umetnik za 150 godina ovog pozorišta, prema tome teško je to bilo stvariti nekim ljudima. Da neko iz opere, baleta... Tako je, što nema logike. Pazite, tamo ima 70 i nešto ljudi u drami, 80, a opera i balet zajedno broje skoro 300 učesnika. Znači, to je jedan razlog. Drugi razlog je taj što uspešno Narodno pozorište, ovako kako je mnogima izgleda bilo trn u oku. I to je, znate, kod nas se uspeh najteže prašta. To ti znaš najbolje. Prema tome, ima tu i tih razloga, ali ima, kažem, i onih razloga koje ćemo pričati posle izbora. E sad, najavljaju se izbore. Konkurs jeste. Za upravnika u toku je.
Sad znam šta se sledi. Da li ću se ja javiti na konkurs? Ja sad tu moram da kažem. Možete i da odgovorite. Ja moram da kažem ovako. Sad kad bi vam rekao javit ću se, više se niko ne bi javio na konkurs. Kad bi rekao neću se javiti, bilo bi puno tih optimista i ljudi koji misle da mogu. Tako da ja to ne mogu da kažem sad ni džani bu, ali ajde šalu na stranu. Ipak sam ja dosta godina bio tamo, 10 godina je sasvim dovoljno. Više od mene je samo Veca Lukić. Znači nekih velikih imena, neka ogromna imena naše kulture i istorije. Ja sam preskočio svojim mandatom, što mislim da teško u ovom vremenu u kome živimo, teško da će bilo ko uspjeti da dostigne, jer to se sad jako brzo sve menja i sve ostalo. Tako da mislim da je, znate, trebalo bi mi zaista jedan ozbiljan podsticaj i nešto zaista ozbiljno da se desi i nekakav veliki befel da stigne sa visokog mesta pa da kažem, ajde, prijavit ću se ja. Mislim da je sad vreme da Narodno pozorište dobije jednog stalnog upravnika koji ne znam koliko će trajati, to se danas zaista ne zna, ali nekoga ko će možda neku drugačiju vizuru. Kažem, ja sam prosto od toga napravio jedan sistem, odličan, uhodan sistem. Zaista smo radili po zakonu, imao sam sjajne saradnike koji nažalost su zajedno sa mnom otišli iz pozorišta i taj sistem je funkcionisao izvrsno. Imali smo plus na svim računima, umetnički smo bili besprekorni po mnogim stavkama, ali kažem, to prosto mnogima smeta. To smeta, mnogima smeta aktivno, ozbiljno, angažovano Narodno pozorište. Šta sad ja tu mogu? Ja sam protiv vetrenjača da se borim ne mogu. Zaista. Ja imam svoju karijeru, evo rekao sam na početku, i imam svoj posao u Narodnom pozorištu i radit ćemo dalje tako. Mislim da bi najbolje uopšte bilo za sve nas u ovoj državi, uopšte kad bi svako najbolje što može radio svoj posao, a ne gledao u tuđ tanjir preko tuđeg plota, to je naša omiljena srpska disciplina. Ali decenima se najavljuje odvajanje opere od drame, da se pravi nova zgrada, toliko je bilo kombinacija projekata. Ti si najavio da će da bude nova zgrada na mesto Staklenca. Postoji i plan u gradu. Drago mi je što to potenciraš i što uopšte potencirate to ovako. Mislim da zajednički moramo da se borimo za tu stvar. To je prosto civilizacijska stvar. Evo sad, ova gostovanja, kažem, gde sam bio, evo u Bukureštu, zgrada njihova postoji od 1953. Čaušesku je neku divnu staru zgradu srušio kad je zidao ono svoje čudovište, onaj parlament ogromni. I od 1953. ali je tamo od uvek opera i balet su bili odvojeni od drame, jer to je prirodna stvar. Primer, evo svež primer iz Temišvara. U jednoj zgradi sa dve sali, znači vrlo slično našoj situaciji, postoje 4 pravna subjekta. Nacionalna opera i balet, rumunsko pozorište, mađarsko pozorište i nemačko pozorište. 4 pravna subjekta koja tamo rade bez ikakvih problema, svako ima svoje rukovodstvo i oni se ne sudaraju sa ovakvim stvarima. Ja vam tvrdim da smo mi bili odvojeni. Nikada do ovakve situacije ne bi došlo. Ni do ovog protesta, ni ne znam ja svega što se dešavalo ovih zadnjih nekoliko meseci, jer to je prosto neprirodna koalicija. A postoji uvek rivalitet između drame, opere i balet? Gledaj, postoji. Ali mi smo, evo kažem, ja 10 godina radim na tome da to pomirim. Meni je potpuno jasno da profil Narodnom pozorištu i ono kako ljudi doživljavaju Narodno pozorište predaje drama. Od dramskog repertoara, od toga ko vodi dramu i kako izgleda repertoar, ljudi će reći pozorište avangardno ili je nacionalističko ili je moderno ili je starinsko ili je tradicionalno. U utisku ne možemo odvojiti ni operu ni balet. Prosto je to deo Narodnog pozorišta, on se tiče tim i to je komplet koji daje to. Slažem se, ali fizičko odvajanje ako nastupi, a bilo bi idealno da to uradimo i ranije, da se prosto, evo zato sam dao taj primjer iz Temišvara, da se mi pravno podelimo, još dok smo u ovoj zgradi, mnogo će olakšati stvar. To je potpuno druga problematika. I da bi se smanjile tenzije. Sve ostalo. U Narodnom pozorištu, znači kad kažete i postoji koordinacija, kad svi umetnici se skupimo, odnosno kad se sva dramska pozorišta skupe i vidla prave repertoar za idući mjesec, jer svi glumci igraju po svim pozorištima. A to je da bude blizu. A to je to, a
Pazite, opera i balet mogu da daju program za godinu dana unapred, mirne duše. I ovo je, kažem, i druga politička problematika i sve ostalo. Sve se rešava time. Mi smo evo pokrenuli te razgovor, nastavljamo da govorimo o tome i vidimo se uskoro ponovno. Ja vam se puno zahvaljujem. Hvala puno. Hvala na lepom razgovoru.